Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o trigonometrijskom obliku kompleksnog broja i glavna stvar koju bih želio u ovom videu da objasnim je kada imamo neki kompleksan broj, kako možemo da ga prebacimo na trigonometrijski oblik. Dakle, ako imamo u opštem slučaju neki kompleksan broj, recimo c jednako x plus i y, ako želimo da ga prebacimo u trigonometrijski oblik, on će izgledati da je c jednako r puta u zagradi kosinus teta plus i sinus teta. Dakle, ovde smo imali x i y kao, da kažemo, neke promenljive, neke parametre, a ovde ćemo imati r i teta. Koordinate su ovde x i y, a ovde su, da kažemo, polarne koordinate r i teta. E sad, pitanje kako se dobija ovo r. R se dobija po formuli koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Dakle, vidite koliko x, koliko y, kvadrat ih to korenujete i dobijete r i posto ovde menjate. A teta, za tetu je malo, da kažemo, situacija komplikovanija. Teta je, ima više slučajeva kako se dobija. U opštem slučaju se dobija da je teta jednaka arkus tangensu od y kroz x. I taj slučaj važi kada je x veće od nule. Drugi slučaj je da je to jednako arkus tangensu y kroz x, s tim što ćemo dodati neki ugao pi pod uslovom da nam x bude negativan, a da nam y bude ili pozitivan ili jednak nuli. Ili ćemo toj našoj, da kažemo, formuli arkus tangens od y kroz x, od nje ćemo oduzeti pi, ako je x manje od nule, ali takođe i y da je manje od nule. I na kraju imamo posljednji slučaj da može da bude pi pola puta znak od y, znači pogledajte znak y ako je znak pozitivan, pišete plus pi pola, ako je znak od y negativan, pišete minus pi pola, to važi u situaciji kada je x jednako nuli. Još jedna stvar, dakle, kompleksan broj može da se predstavi u kompleksnoj ravni i imate njegove koordinate u kompleksnoj ravni su x i y, a kada prebacite u trigonometrijski oblik, onda dobijemo takozvane polarne koordinate, r vam predstavlja rastojanje te tačke od koordinatnog početka, a teta vam predstavlja ugao koji gradi, da kažemo, ta prava sa pozitivnim smerom x ose. To je to što se tiče ovog videa. U narednim videima vezanim za ovu tematiku ćemo raditi praktične zadatke kako može iz ovog oblika da se prebaci u trigonometrijski oblik kompleksnog broja. To je to za sada. Hvala na pažnji. Pozdrav!